Poštovanje, dragi posjetioci. Evo meni u jednom trening centru. Pa bi lepo bilo da vam pokažem šta se u njemu nalazi. S obzirom da sam u trening centru koji moram da počnem odavde. Pokazat ću vam taj skup mašina koje imitiraju Langren skijanje. I naravno tegova, zatim ovog ovde, pokazat ću vam šta ima u ovom trening centru, to jest kako izgleda jedan modern trening centar. Ovaj trening centar spada u modernije, novije, ali ne tako velike. Naravno, da obrišete znoj. Vrlo praktična stvar. Vidite da tu ima raznih stvari sa prelepim pogledom na ulicu. Takođe ova sala ima odličan pogled i na jednu rukometnu salu. Ogromnu lepu halu, ali nažalost trenutno ona ne radi. Tamo je mrak, možete videti samo u daljini neku jelku, ali u suštini ne radi. Ali je jako lep pogled i ka njoj. Što daje jedan užitak tokom treninga, da imate zabavu pogleda na sve strane. Ovo je sala gde inače često treniraju rukometaši, odbojkaši i plivači. To su neki od sportista koje sam ja ovde grupno često zaticao. Takođe važne mašine, kako za noge, tako za trbušne mišiće, leđa, grudi, bicikle. Trkačka bicikla, simulacija. Ovde pult gde se ulazi, kapija na kojoj se ulazi, evo kako se ulazi. Mašina za trbušnjake, ovaj model, funkcioniše za gornje i donje trbušnjake. Sad, dok vi kad sednete, ujedno spuštanjem gornjeg dela tela na dole, gurate nogama u ovom delu ovde i na taj način funkcionišete i sa gornjim i donjim trbušnim mišićima. Takođe imate aparat koji pokazuje kojom brzinom radite i kojom brzinom vraćate, kojom brzinom trebate napred, kojom brzinom trebate nazad. Naravno, tu se nalaze više televizora, opet sve iz razloga zabave tokom treninga, ne bi li vam možda bilo dosadno. Pored svega ovog što ste videli, pored ovih bicikala trkačkih, standardnih, sve to je veoma praktično sa održavanje kondicije ili skidanje kilaže i tako dalje. S obzirom da se ovde nalazi ujedno i fizioterapeut, ono što za one stvari za koje kod nas služi banja, ovde u ovoj zemlji imate fizioterapeute pored teretana koji odrađuju svoj deo posla sa povređenim ljudima i naravno na ovim istim mašinama, i ovde je način plaćanja preko ovog aparata. Takođe, tu je garderoba.
tuš kabine. I toliko za sada iz jednog finog, lepog trening centra. Prijatno!